Da li su mlade iz opozicionih stranaka iz Srbije za članstvo u Evropskoj uniji, kako vide evropske integracije Srbije, ali i o tome kakav stav imaju i po ostalim pitanjima, reći će nam mladi iz Srpske radikalne stranke Zoran Borjan i Uroš Eleković iz Nove stranke. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Vi ste dvojica mladih lidera iz omladine ovih stranaka koji imaju suprotna mišljenja. I ovdje ćete nam upravo izneti svoja mišljenja koje ste inače izneli i na debati koja je bila održana u Beogradu pre neki dan, ili tako? Juče, tačno. Juče. Šta ste juče govorili? Kakav vi stav imate po pitanju konkretno, hajde da krenemo od Evropske unije? Samo da kažem, nisam ja juče učestvovao moj kolega iz stranke na toj debati, ali prisustvovao sam tamo. Pa stav Srpske radikalne stranke je jasan. Mi se zalažemo da stanu ove evropske integracije, da se prekine taj put. Evo već skoro punih 20 godina smo na tom putu i vidimo da nam to nije ništa dobro donelo. Prvo su od nas tražili kao uslov, ukoliko želimo da uđemo u Evropsku uniju, da isporučimo sve haške optuženike i da će onda sve biti bajno i sjajno u Srbiji, da će novac padati s neba i tako dalje. Nakon što smo to uradili i na taj način obrukali našu zemlju, od nama su postavili novi uslova, to je priznavanje Kosova i Metohije kao nezavisne države. Mi jednostavno ne želimo da tako nešto uradimo, mi iz Srpske radikalne stranke, nadamo se da neće ova vlast, a oni su nam postavili taj uslov i to ne da bi ušli u Evropsku uniju, nego samo da bi nastavili pregovore. Znači, ni to nam nije garant da ćemo ući tamo. Vidimo da je Evropska unija klimava u posljednje vreme. Ja sam baš u nedelju gostovao na N1 gde sam rekao da oni nas tamo ne žele. I baš se dobro poklopilo ovo što je ministarka Francuske pre dva dana rekla da oni ne očekuju i da Srbija neće ući u Evropsku uniju. Kao to je njihov prijateljski, kao unapred su nam rekli, kao oni su nam neki prijatelji. Tako da mislim da je svima jasno da... Čini mi se da je rekla da ne očekuju uskoro proširenja, ali nije da nas ne žele. Da, jasno, ali pogledajte, Evropska unija nema više komesara po prvi put za proširenje, nego imaju komesara za susedstvo. Dokle mi treba da čekamo da bi se uopšte nadali da ćemo ući u Evropsku uniju, a na kraju kad bi zatvorili sva poglavlja, bi nam ostalo da priznamo Kosovo i Metohiju. Ko je u stanju to da uradi? Ja se nadam da niko u Srbiji nije. Opet, sa druge strane, Nova stranka ima drugačije mišljenje. Jeste, ja sam juče bio jedan od debatera, da kažem, i za 5. oktobra sam bio i bio sam juče i da, iznao sam taj stav Nove stranke da Nova stranka je osnovana sa tom jednom idejom i mi smo to nazvali nova spoljna politika, ovako simbolično, i da mi stvarno želimo da idemo jasno ka Evropi, da je to, da je Evropa za nas, da ne postoji neka alternativa, da je to neka budućnost i za našu zemlju i za ekonomiju i u političkom i u društvenom smislu, da je Evropska unija jedna zajednica koja može samo da unapredi naše društvo i da smo mi prirodno deo Evrope, deo evropskog kontinenta, imamo sličnu tradiciju u smislu političkog nekog angažovanja i da prosto te vrednosti koje Evropska unija nosi sa sobom, da su one potrebne Srbiji. Naravno da proces pristupanja Evropskoj uniji, to sam juče napomenuo, ima ta neka dva, da kažem, aršina. Jedan je taj da morate da ispunjavate neke uslove, a drugi je taj odgovornost same vlasti koja mora da radi na tome da to proširenje i na kraju kada se završi, da Srbija što spremnije uđe u tu zajednicu. Znači, odgovornost koja može se reći da nije postojala, pogotovo u ovih prethodnih 7 godina, mislim, imate 7 godina vladavine Aleksandra Vučića gde nemate, ja imam problem kad kažem, ok, Aleksandar Vučić radi loše, a ja mislim da ne radi ništa, to je još veći problem. Imate 7 godina, skoro 8, mislim, dete završi osnovnu školu i ono, krene nešto da radi, a mi u Srbiji, evo, konstantno, ono, tapkamo u mestu. Sad imate problem, da li je to neki pritisak sa strane ili je to prosto neaktivnost vlasti, da li neznanje ili ne žele da rade na tome da Srbija postane jedna evropska moderna država u zajednici sa svim tim našim prijateljima, to sam juče pomenuo, mi dobijamo veliku pomoć od Evropske unije kao zajednice i od zemalja članica pojedinačno. Pričat ćemo još o pomoći Evropske unije, ali hajde samo da se osvrnemo na to što je rekao Zoran, a to je da smatra da smo uslovljeni da priznamo Kosovo i da smo se obrukali sa izručenjem naših osuđenih u Hag.
vaš stav po tom pitanju? Da, pa mislim, nismo se obrukali sigurno. Postoje ozbiljni razlozi zašto su ti ljudi bili, da kažemo, isporučeni Hagu. To je prosto, Srbija je preuzela odgovornost na sebe i ja mislim da je to u redu, da na taj jedan način ukaže na probleme koje su postojali u tom periodu 90-ih, koji su naravno devastirali našu državu. To je 10 godina, pa ja mogu da kažem, patnje ovog naroda, da smo mi propustili ozbiljne reforme koje su, Evropa je u tom trenutku krenula ka tim reformama, mi smo 10 godina također tapkali, imali smo ratove, sankcije, nismo uspjeli ništa da uradimo po tom pitanju i ostali smo 10 godina za nekim razvojem. Znači, Berlinski zid je pao 89. Posle toga Evropa krenula da se modernizuje, demokratizuje, liberalizuje, sve ove istočno-evropske zemlje su se okrenule ka zapadu, ka Evropi, ka tržišnoj ekonomiji, mi smo i dalje tapkali to mesto sa tim našim, da kažem, domaćim problemima i naravno da u takvom jednom stanju posle 90. godina treba da preuzmete odgovornost i te reforme koje su počele 2000. računajući redom do negdje do 2004. da kažemo, ozbiljne reforme su bile direktne, oštre, ozbiljne, jer tako se reforme sprovode. Imate, na primjer Estonije, oštre reforme koje je sprovedena od 1991. do 1993. Na kraju je danas Estoniju zovu Estonija u smislu kao jedna zemlja gdje su inovacije nešto što je prioritet zemlje. I ja ponovo tvrdim, znači imamo 90 godine od 90. do 99. devastiranje društva i nemate taj konstantnost. Mislim, mi generalno kroz istoriju imamo problem te konstantnosti. Nemamo tu konstantnost. Imali smo period komunizma koji je također, ja smatram, jako loš. Ostavio velike posljedice na neki duži period za naše društvo i konstantno nikako da pređemo taj korak. Mislim da je, ne mogu sad da citiram tačno, a ne znam ni ko je rekao, je mi nikada nismo propustili priliku za propuštenu priliku. Ja mislim da to je slika Srbije i srpske istorije u nekom trenutku. Imamo ubijanje političkih protivnika kroz celu našu istoriju, to je loše, ali evo, na primjer, ova debata juče, to je dobro pokazatelj. I pričat ćemo još o tome, ali mi niste odgovorili po pitanju Kosova, stav. Dakle, Borjan smatra da nas Evropa uslovljava priznanjem Kosova, ne bi li nas eventualno... A ja nisam nigde čuo direktno da Evropa rekla morate priznati Kosovo da biste ušli u Evropsku uniju. S druge strane, ako hoćete uđete u Evropsku uniju, to je... Vi hoćete da uđete u Evropsku uniju, ne zato što vas oni žele ili ne žele, nego prosto politika Srbije je da uđe u Evropsku uniju. Naravno, Aleksandar Vučić to em ne vodi, em ne radi na tome da popularizuje. Ima sad trenutno kampanju koja se zove Budućnost Srbije. Ja nigde nisam čuo pominjanje Evropske unije, ne pratim baš, ne mogu da kažem, ali opet nisam čuo da je to neka glavna tema. Ipak je to naredni korak Srbije da postane članica Evropske unije, on ne pominje taj deo. Neki dan je izašao u vestima, svi domaći mediji su prenijeli izjavu Maje Kocijančić, koja je interpretirana. Ona to nije rekla. I vi ste na N1 pominjali, kad ste pričali taj odnos da nas oni više ne žele, proširenje moramo da razumemo, u Evropi su izbori i kada kaže se nećemo više proširenja, najviše se misli na Tursku, zato što je Turska prema glasačima Evropske unije predstavlja neki problem. Na kraju krajeva Brexit kao takav, ima u jednom filmu koji je radio HBO, fenomenalna scena gdje su oni na nekom letku napisali da 70 miliona Turaka će da dođe u Veliku Britaniju, a da je Boris Johnson rekao pa 70 miliona Turaka, to je cela Turska, mislim, to je prosto nemoguće. I ja mislim da je to samo perspektiva, da trenutno imamo, predstoje izbori u Evropskoj uniji i da je na taj neki način malo tema spuštena, prosto niko ne želi sad još više ljudi, prosto to je, da kažem, marketing politički koji trenutno rade u Evropi. Da li Evropa nas ne želi ili mi ne želimo da uđemo? Odgovorit ću vam na to pitanje, samo da se nadovežem na priliku Srbije. Da, dosta prilika smo propustili. Upravo je predsjednik države rekao da smo mi prespavali pad Berlinskog zida, ali da li ćemo sada da prespavamo i raspad Evropske unije? Evo je prilika.
Znači da odustanemo od tog puta i da na vreme se okrenemo ka Ruskoj federaciji. Mislim da je to jedna od najboljih šansi koja nam se ukazala u prethodnih 30 godina. A samo možete mi ponoviti pitanje koje je bilo? Ja sam pitala da li mi ne želimo ili Evropa nas ne želi, da li mi ne želimo da uđemo u Evropsku uniju? Definitivno da Evropa nas ne želi. Ova vlast, ja zaista ne znam šta je u njihovim glavama, oni, njihova zvanična politika, svake vlasti, svake vlade od 2000. godine pa do danas je ulazak Srbije u Evropsku uniju. Ako pogledamo kako je trenutno situacija u Evropi, vidjet ćemo da je Britanija kao jedna od najmnogoljudnijih i najmoćnijih zemalja u Evropi napustila Evropsku uniju. Zašto bi onda mi srljali u jednu takvu organizaciju? Najverovatnije će nakon ovih evropskih izbora ovi pokreti suverenistički biti jedni od ozbiljnijih faktora odlučivanja u Evropskom parlamentu. Oni su doživjeli ozbiljan rast u svim evropskim državama, svim državama koji su članice Evropske unije, a rast suverenističkih pokreta se dešava kada nastaje ekonomska kriza, kada narod oseti da im fali novca u novčaniku za njihove potrebe. A to da li Srbija želi da uđe u Evropsku uniju, ja mogu da iznesem stav Srpske radikalne stranke ponovo. Mi ne želimo da Srbija uđe u Evropsku uniju i dajemo primere susednih zemalja. To su pre svega Bugarska, Rumunija kao i Hrvatska. Hrvatska je za prošlu godinu bila treća od nazad po rastu industrijske proizvodnje u čitavoj Evropi. U svim tim državama je bez izuzetaka u bilo kojoj od ovih kategorija došlo do rasta siromaštva, rasta nezaposlenosti i pored činjenice da ih je napustio ogroman broj radno sposobnog stanovništva. Znači, pored te činjenice dešavaju se takve stvari. Rumunija više nije vlasnik svog zemljišta. Sve su moćne kompanije i države zapadne Evrope to pokupovale. Bugarska je bila jedna od najvećih proizvođača povrća u čitavoj Evropi, sada moraju da uvoze sve te artikle iz Evropske unije. Da li, kada govorimo o investicijama, pretpostavljam da vi mislite, kada govorimo o investicijama iz Evrope, da ste upravo mislili na to, da ćemo prodati sve naše, da će ući veliki evropski ili svetski lanci i pokupovati i investirati u našu zemlju, a mi ćemo prodati. Da li ste vi pod investicijama mislili to ili nešto drugo? Pazite, sad kad pričamo u investicijama, znači statistika kaže da Evropska unija najviše investira u Srbiju. E sad, imamo i taj neki, da kažem, te razvojne fondove takođe, koji su na neki način besplatni krediti. I ja sad ovdje imam neki lični odnos prema tome, jer često putujem po Srbiji kod rođaka vamo tamo i kad god u neko malo mesto svrati, uvijek ima tabla s Evropskom unijom. Donacije Evropske unije. E sad, ljudi verovatno nisu doživjeli to na neki lični način, da osete na ličnoj koži, da kažu aha, sad su mi oni doprinili. Naravno da je problem nezaposlenosti ogroman, pogotovo kod mladih. I naravno da investicije kada dolaze, ono, moraju da dižu taj, da kažem, produktivnost u društvu. I kad imate veliku produktivnost, rastu i plate, onda će rasti i penzije. I naravno da su investicije dobra stvar. Mislim, ja ono, prosto ne mogu da kažem da to nije dobro. To je nešto što je super da se dešava. I kada pričamo o tom nekom ekonomskom interesu, imamo problem što u Srbiji ljudi, strane kompanije, često neće da investiraju zato što su loši uslovi. Naprimjer, imate primjer Savamale. Ako neki investitor hoće da investira u Srbiju, a zna i upozna se sa slučajem Savamale u Srbiji i kaže, aha, ja hoću da investiram, ali čekaj, oni su tamo srušili noću, bez dozvole, sa fantomkom. Kako ja da investiram u to državu? Kako? Mislim, svaki investitor kad dođe, donese pare, on hoće da zaradi nešto. To je prirodna stvar. I da zaposli ljude. A naravno, većina investitora ne traži subvencije, njima subvencije nisu potrebne. Subvencije su potrebne, vjerojatno se dogovaraju sa nekim. Ili su vjerojatno dogovore na neki način. Ja sam čuo raznih primjera u Srbiji gdje su naši ljudi dogovarali sa nekim stranim investitorima da otvore, ne znam, neke fabrike, pa recimo da bi tu uzeli neke subvencije i ne znam, posle otišli. To su vjerojatno neke manje fabrike. Ali opet kažem, investitor kada dolazi, on mora da ima dobre uslove. Pre svega, vladavinu prava, čak i neke poreske olakšice, te neke, da kažem, regulative koje ga u Srbiji, recimo, sprečavaju da uradi nešto. To je nešto što mora se napraviti taj ambijent. Kažem, taj pregovor za Evropsku uniju, znači pristupanje i pridruživanje, donosi taj neki regulativni nivo, da kažem, relativno nizak, da bi mogli ti investitori da rade. A naravno, na državi
koja hoće postane kandidat, ona treba da radi na tim zakonima, da ti zakoni budu što bolji, da se što bolje sprovode, da bi na kraju mogli da uđemo u korak sa Europskom unijom, da nam se ne bi desilo ako uđemo u Europsku uniju, ne znam da odu. Ja stvarno nemam problem s tim što ljudi odlaze i sada. Evo, ja dolazim iz Batajnice, da kažem, tamo je većina stanovništva, su izbjeglice iz Hrvatske. Oni sad imaju pravo da uzmu hrvatske papire i da rade u Europskoj uniji. I to rade. Ja nemam problem sa tim. To je okej. Okay. Mislim, prosto taj egzistencijalni, ekonomski trenutak kod ljudi, to je prirodno. Svako želi da nađe posao, da ima neku sigurnost, da osjeti neku sigurnost da može da planira budućnost, ako ništa drugo, da planira porodicu, i onda se povlači pitanje nataliteta i tako redom. Ali kada kažete da smo dobili dosta para od Evropske unije, gde je taj novac? Da li mislite da oni prosto ulažu u infrastrukturu tamo gde im je cilj da možda dođe neki strani investitor i kupi od nas fabriku? Pa imate statistiku, pomenuo sam malo pre, znači, pre par godina bilo istraživanje baš te statistike, znači s jedne i druge strane, pitali su ljudi ko je najveći donator Srbije, bez toga da su im dali podatke, oni su rekli da je Ruska federacija. A onda imate istraživanje koje pokazuje drugačije. Ruska federacija, čini mi se, nije u prvih 10. Znači ide Nemačka, sad Austrija, ne znam, Japan, pa onda Evropska unija ili Evropska unija na početku, Japan, SAD i tako dalje. Ta perspektiva, i ja mislim da su za to krivi novine. Mislim, prosta statistika pokazuje gdje se najviše ulaže. Infrastruktura, zavisi. Možete pišete projekte sad, recimo, u raznim opštinama za neki komunalni možda problem koji postoji u opštini i da ga tako rešite. E sad, postoji drugi problem što možda ljudima nije objašnjeno da su to u stvari, da je to u stvari novac od fondova koje mi dobijamo od Evropske unije i onda imamo možda efekat u društvu da ljudi ne podržavaju Evropsku. A ko to treba da objasni? Pa pre svega novinari, ali pošto živimo u nekom, kada kažem, medijskom mraku, gde mnogo stvari je bitnije verovatno od toga, ali prosto i vlast i opozicija na neki način treba da učestvuje u tome da kaže da su to stvari i novac koji se dobija od tih fondova za razvoj, opština, gradova, sela. Ukoliko prodajemo našu zemlju, da li je bitno, da li ćemo prodati nekoj evropskoj zemlji ili Rusiji ili Kini, ili da li je bitno koji će investitor doći u Srbiju? Bitno nam je da samo dobro prođemo. Najbitnije je da dobro prođemo, ali mnogo bi bolje bilo da te subvencije koje dajemo stranim investitorima damo domaćem privredniku, našem seljaku, da on proizvodi, da on može da bude konkurentniji na tržištu. Šta nama znači što su nam granice otvorene kada jednostavno naša roba nije konkurentna u zapadnoj Evropi. A želeo bih da se nadovežem na te investicije koje dolaze iz Evropske unije. Evo, mi ćemo učestvovati u toj raspravi, toj debati i reći ćemo narodu kako stoje stvari. Da, dolazi novac iz Evropske unije, ali to je zanemarljivo u odnosu na to kolike gubitke imamo što smo otvorili carinu za robu koja dolazi iz Evropske unije. 3 puta manje novca dobijamo od tih investicija nego što su gubici naše države. Čak imamo situacije gdje nam evropske banke za razvoj daju neke kao povoljne kredite, ali da bi neko izvršio kao na primjer Most na Adi, oni su stavili jednostavno da kompanija koja može da izgradi taj most je kompanija koja u prethodnih 10 godina sagradila ta 3 mosta, da u toku godine imaju određen obrt novca i jednostavno spalo je na jedno slovo firme koje mogu da dođu u obzir, a to je bila austrijska firma. Znači, to su sve stvari koje treba da se objasne narodu. E sada, što se tiče Ruske federacije, to je jedno veliko tržište. Euroazijska unija, to je jedno veliko tržište od 180 miliona stanovnika. Smatramo da bi tamo bili mnogo konkurentniji da plasiramo našu robu. Oni nama žele da otvore granice i to treba i mi njima da uradimo. Sada, kad se postave stvari da mi imamo mnogo veću saradnju sa Europskom unijom nego sa Ruskom federacijom, pa to je upravo zato što sve vlasti od 2000. godine do danas žele da tako to izgleda. I sada čuli smo da ljudi napuštaju našu zemlju, mladi. Upravo od 2000. godine pa do danas je preko 1 milion stanovnika koje je radno sposobno napustilo našu državu. A konstantno idemo ka tom putu u Europsku uniju. Znači, to je činjenica da je taj put poguban. To je činjenica da nam ništa dobro ne donosi.
Mi otvaramo poglavlja, dobijamo tapšanja po ramenu, sve vlasti su do sada dobijale tapšanja po ramenu od strane Europske unije. I ako je Vučić toliki diktator, u kome je problem onda? Je li problem u Vučiću ili u Europskoj uniji? Znači, Europska unija ni u jednom trenutku nije neku jasnu i veliku, ogromnu kritiku na ovu vlast u Srbiji uputila. Ako pogledamo, i oni se kriju iza tih priča vladavina prava, demokratija, ljudska prava i tako dalje. Evo, vidjeli ste situaciju u Makedoniji. To je čist dokaz da oni jednostavno na Balkanu i u Srbiji ne žele da mi budemo uređena zemlja. Ja smatram da mi možemo da uredimo svoju državu i bez njih. Uh-huh. U Makedoniji, kada je bio referendum, izašlo je manje od 40% stanovnika da se izjasni o tome da li žele da Makedonija promeni svoj naziv, da li želi da uđe u Evropsku uniju i NATO pakt. Evropska unija je rekla ovo je dan demokratije, ovo je pobjeda demokratije, svaka čast i tako dalje. Znači, to su sve činjenice koje ukazuju da Evropsku uniju uopšte ne zanimaju takve stvari na ovim prostorima. Pretpostavljam da imate repliku na ovo što je Borjan pričao. Pa da, više na ovaj prvi deo, zato što mislim da je ekonomski nije isplativo, onda bi trebali da imamo mnogo subvencija kad bi izvozili za Rusiju, zato što je to put koji je malo duži nego za bilo koju zemlju Evrope i mislim da je to glavni problem kad pričamo o ruskom tržištu. Prvo, mi nismo vjerojatno dovoljno ni sposobni da proizvedemo toliko da bi mogli pokrijemo sve, a s druge strane, te subvencije jesu problem. Ja imam problem sa subvencijama, ali kad imate Nemačku koja subvencioniše te poljoprivredne proizvode, on naravno da je konkurentnija na tržištu. Onda je na neki način i uslov Srbije da donekle ima subvencije u poljoprivredi kako bi to bilo na konkurentno i na domaćem tržištu. Tako da, kažem, ja imam problem sa subvencijama, ali prosto ta trka na neki način, naravno kad pričamo o poljoprivrednim proizvodima, ostalo je ono neprikosnoveno. Mislim, IT sektor u Srbiji je nešto što je neprikosnoveno i što cveta iz dana u dana. Naravno, cvetao bi još više da ima manje regulacija, da je otvoreno tržište ka Evropi i da mogu da dele i da prodaju svoj proizvod negde dalje. Tako da, jedino je, to je po meni veliki problem. Kažem, Rusija nije fizički, je prosto mnogo komplikovanije i onda bi ta roba verovatno više koštala i verovatno ne bi bila konkurentna na tom tržištu. Mogu samo ja još nešto da kažem o tim dvostrukim aršinima Europske unije. Imamo primjer Severnog i Južnog toka. Kada je trebao Južni tok da prođe kroz Srbiju, Nemačka je kroz institucije Europske unije blokirala tu izgradnju, pozivajući se, ako se ne varam, na treći energetski paket Europske unije. A kada je trebao da se izgradi Severni tok koji je bio u interesu Nemačke, tu nije postojalo nikakvih problema. Tako da, to je jednostavno, i želim da kažem što se tiče ovog sporazuma SSP-a. Evropska unija je, to je jednostavno greška pregovarača naših vlasti u tom trenutku. U SSP-u stoji da ukoliko se neki proizvod iz Srbije bude više izvozio u Evropsku uniju za 30% u odnosu na prethodne 3 godine kada se izvuče prosek, Evropska unija ima pravo da blokira izvoz tog proizvoda iz Srbije. Znači, mi uopšte nemamo mogućnost nekog velikog napretka kada Evropska unija ima to pravo da blokira uvoz robe iz Srbije. Uh-huh. Ukoliko se pokaže da je neki naš proizvod konkurenta, nema ih puno koji su konkurentni na zapadnom tržištu, ali ukoliko se desi, mi nećemo moći u velikim količinama da ga isporučimo. I to je jedan od osnovnih, to su sve jedni od osnovnih razloga zašto mi trebamo da prestanemo da imamo na tom putu za Evropsku uniju. Zato što jednostavno oni nama nikada nisu kroz istoriju želeli dobro. I da mi ispunimo sve njihove uslove, da se podredimo njima, njima će uvijek biti u cilju da mi budemo što manja i slabija država zbog položaja na kojem se nalazimo, zbog toga što nas gledaju kao male Ruse i zbog toga što znaju da Rusija uvijek može da ostvari neki svoj uticaj ovdje, da smo mi kao narod uvijek bliži sa Ruskom federacijom nego sa njima. Znači, ponavljamo, koliko god da se mi podredimo njima i od 2000. godine do danas smo sve njihove uslove ispunili, oni i dalje rade u cilju da nas jednostavno oslabe, žele da nam da priznamo Kosovo i Metohiju, nakon toga bi se možda povelo pitanje Vojvodine, na kraju krajeva i pitanje zapadnog dela Srbije od Dunava ka Hrvatskoj. Evo vidimo da Hrvati već jedno 2-3 godine pokušavaju da povedu to pitanje. Kako rešiti problem Kosova? Ja bih se nadovezao na ovo kad kaže kolega da nam oni nikada nisu pomagali kroz istoriju, mislim da je to velika greška s tvoje strane. Mislim, prijateljstvo recimo francuskog i srpskog naroda je ogromno i ozbiljno kroz
istoriju i svi naši veliki umovi u Srbiji su studirali u toj Evropi i od te Evrope donosili kulturu, knjige prevodili, Kralj Petar je isto bio u francuskoj vojsci, ratovao je, došao je ovde, doneo tu neku kulturu. I ponovo ću pomenuti, nemamo taj kontinuitet u istoriji kao SAD ili, ne znam, Velika Britanija, koje su ozbiljne demokratije, stabilne, koje postoje već stotinama godina. Tako da, ja mislim da je to velika greška i zato sam nagovestio i juče i danas da prosto ta veza između Srbije i Evrope i Srbije kao dela Evrope prosto je nerazdvojiva. Mislim, prirodna je da budete deo jedne evropske, evropskog kontinenta, da budete deo te zajednice koja, ponovit ću, znači, sa ciljima, za sada, evo imamo koliko je, sa 70 godina prošlo, mir u Evropi. Znači imamo mir u Evropi i mir je dobar i za ekonomiju, i za društvo, i za prosperitet, za budućnost, za izvesnu budućnost, ako ništa drugo, bar nas mladih, da možemo da planiramo nešto da radimo u budućnosti. Tako da, iz tog ugla ja mislim da Evropa jeste veliki prijatelj i prosto ne vidim razloga zašto ne bismo bili deo takve jedne zajednice. Ja bih malo o tom prijateljstvu. Jeste mir 70 godina, ali ono što Nemačka nije uspela da uradi kroz ratove, sada kao lider Evropske unije pokušava da uradi mirnim putem. Želi sav novac da prigrabi sebi i da Srbiju svede na beogradski pašaluk. Kakvi su nam oni prijatelji, najbolje pokazuje glasanje u Ujedinjenim nacijama kada se glasalo o tome da li se u Srebrenici desilo genocid ili nije. Da nije bilo Ruske federacije koja je stavila veto, da se u Srebrenici nije desilo genocid. Mi bi trenutno imali situaciju da je Republika Srpska genocidna tvorevina. Zauvek bi kao narod mogli da zaboravimo na to što smo uspeli teškom mukom kroz 90. da obezbedimo. Mi bi kao narod, ali to je malo zanemareno u Srbiji, mi bi kao narod bili genocidan narod. Mi bi sedeli u ovom studiju i svo troje bi bili pripadnici genocidnog naroda. Gde god bi se pojavili u svetu, gde god bi pregovarali, šta god bi želeli da izborimo za našu državu, neko bi mogao da uperi prst u nas i da kaže šta vi hoćete, vi ste genocidni. Da li postoji nešto gore za neki narod, državu, nego da budu genocidni? Shvatate vi koliko to težinu nosi. Znači, da nije bilo Ruske federacije, ponavljam ponovo, Srbija bi bila genocidan narod. Imali smo pomoć Rusije kada se glasalo da li će Kosovo da bude primljeno u UNESCO, kao i za Interpol. Znači, opet je tu Rusija zaštitila naš interes. I pored toga što mi nismo Krim priznali, oni nama i dalje čuvaju pitanje Kosova i Metohije. To je najveća sila u svetu, pored Narodne republike Kine, koja nam pomaže na tom putu. Znači, to je jasan pokazatelj da nas Rusija želi. Ali Rusija se nikada ne meša u naše unutrašnje pitanja, pregovara samo sa vlastima, kogod je na vlasti, da li ima put ka Evropskoj uniji ili ka Ruskoj federaciji, i to je njihov stav. Tako da, što se tiče svih tih evropskih integracija, videli smo i situaciju, imate situaciju da sve države u kojima je vladao komunizam i koje su želele da uđu u Evropsku uniju, su prvo morale da uđu u NATO pakt, pa tek onda u Evropsku uniju. Da li mi treba da uđemo, da li nam uslov da uđemo u NATO pakt, u vojni savez koji nas je bombardovao zverski 78 dana, bombardovao položaj u Srbiji, ubijao decu i tako dalje. I samo još jednu stvar želim da kažem. 2014. godine, kada je Evropska unija uvela sankcije Ruskoj federaciji, u tom trenutku ministar vladi Srbije Rasim Ljajić je sav srećan dao izjavu na konferenciji za medije da nam je to sada ogromna prilika da izvezemo sve što možemo da proizvedemo. Čak mislim da je i pozvao narod da obrati pažnju na to. Već u narednih 2 ili 3 dana nam je stigao Ermemoar, to je jedan vid dokumenta, od strane evropskih predstavnika u Beogradu, da nije preporučljivo da mi izvozimo robu u Rusku federaciju. Eto, tek tako. Znači, oni da nama žele dobro. Oni bi rekli, ajde, mi smo uveli sankcije Ruskoj federaciji, Srbija još nije član Evropske unije, može tu da se provuče, neko ni izvezu, to će im sigurno mnogo značiti, ojačat će koliko toliko i moći ćemo da razgovaramo sa jednom snažnijom zemljom. I ukoliko mi uđemo u Evropsku uniju, mi smo automatski okrenuli leđa Ruskoj federaciji. I u celom svetu ostajemo u tom trenutku bez prijatelja. Kada se bude povelo sledeći put pitanje Srebrenice, ja sam ubeđen da bi Rusija opet stavila veto na to.
ali kako možemo budemo sigurni to ako mi okrenemo leđe? I zaista Ruska federacija nam i dalje nije okrenula leđe, ja se nadam da neće, da će pokazati još trpljenja. Dobro, čuli smo to, da. Da li NATO insistira da uđemo u organizaciju i uopšte da li možemo ostati vojno neutralni? I da li je to jedan od uslova da uđemo u Europsku uniju? Pitanje vojne neutralnosti u Srbiji danas kad su okruženi NATO članicama jeste malo problematično. Srbija ima potpuno isti odnos sa NATO-om kao i Ruska federacija. Znači, to je sporazum, partnerstvo za mir. To je najviši mogući čin saradnje sa NATO-om, a da niste članica. To isto ima i Ruska federacija. Možda čak na više nivou zbog, da kažem, strateškog kapaciteta Rusije. Tako da, vojna neutralnost u jednom trenutku može da vam kupi to vreme, a u jednom trenutku ne. Svakako da pitanje NATO-a u Srbiji je teško pitanje zbog prosto činjenice događaja iz 99. A da li je ono u perspektivi u Srbije kao neke strateške saradnje? Naravno da jeste. Vojske Srbije i Ministarstvo odbrane Vlade Republike Srbije radi na potpuno istom sistemu kao sve NATO zemlje koje imaju. Kažem, mi nemamo kapaciteta da budemo vojno neutralni u smislu da nismo u nekom savezu kao, na primjer, Austrija. Austrija jeste članica Evropske unije, ali nije članica NATO-a. Austrija ima ozbiljan kapacitet i radi potpuno isto kao i NATO. Isto je organizovana vojska, struktura, naoružanje, ali prosto nije članica NATO. Da li Srbija ima kapaciteta za to? Ja nisam siguran, a opet kad pričamo o tom naoružanju i ostalo, mislim da u ovom regionu stvarno imamo dosta problema i da se nam to naoružanje nam je donelo neki problem. Ajde da probamo nađemo neko rešenje. Ajde da vidimo to, Evropska unija. Jer ona može da bude korak ka otvaranju granica za region, recimo. Da ja mogu... Recimo, vi nemate razmenu studenta u regionu. To je veliki problem. I ja uvek pokušam, ajde da prvo nađemo neko drugo rešenje, barem za ovaj region, jer, znači, imate Hrvatsku, Bosnu, Crnogoru, Makedoniju, to su sve slične tradicije, kulture, jezike, razumemo se, znamo zakone, ajde da radimo malo, da proširimo ekonomsku saradnju, jer ja stvarno verujem da je ekonomska saradnja na bilo kom nivou, da li na regionalnom ili to Evropa, Rusija, razbija veliki nivou. I naravno, učešće mladih, da idemo tamo, ja sam bio i u Sarajevu, i u Mostaru, i u Zagrebu, potpuno dobijete drugi utisak. Naravno, mali je procenat nas koji idemo, ali idemo mi, pa ja sedem sa mojim drugarima, prijateljima, pa pričamo o tome. Pokušavam da im kažem, znači, ajde da vidimo, nisu svi takvi, ima naravno ekstrema i tamo i ovde, ajde da probamo da nađemo rešenje, da zajedno u budućnosti, na primjer, budemo kao skandinavska regija. Recimo, da Balkan bude, pošto Balkan stvarno autentična regija. I svi dolaze na Balkan iz Evrope i zadivljeni su tom autentičnom balkanskom i muzikom i kulturom i pozitivno. Ajde da probamo i to da uklopimo u neki paket, da na kraju kraja to bude naš identitet i u Evropi i u svetu. Srbija kao Srbija ne može samo da funkcioniše. Prosto mala je zemlja, morate da sarađujete. I kad pričamo o nekim prijateljstvima, ok, imate prijateljstva, ali imate interese velikih sila, da li vi možete da uđete kao mala zemlja u sukob sa nekom velikom silom? Ja mislim da je to prosto nemoguće. Prosto, ono, međunarodni odnosi, imate interese, možete kao neka mala zemlja samo da se pridružite jednom ili drugom. E sad, pitanje je to da li je to u vašem nekom interesu. Ja mislim da Srbija generalno nekako luta u tom, nema interes, te vamo, aj kao imamo interes Evropske unije, okej, ali ponovo ću da ponoviti, ne radi se dovoljno na tome. Mislim, evo mi iz Nove stranke, stvarno, imamo i proteste sad. Evo ja ću otvoreno kažem, juče sam rekao, zastava Evropske unije na protestima koje se vijori nosimo mi iz Nove stranke. Ja sam nosio sad, kolega će nositi na sljedećem. Stvarno, želimo da istaknemo taj simbol kao nešto što je ono perspektiva i budućnost za Srbiju da krene, da zakorači, da ne bude propuštena prilika, nego da iskoristimo priliku, da zgrabimo priliku, da počnemo da radimo, da imamo ono prosperitet u zemlji i da naravno rešimo još milion drugih problema. Tako da,
se nadovežem samo. Izvolite. Ne bih samo da se stvara neka zabluda. Srbija je kroz istoriju i u Prvom svjetskom ratu bila oslobodilac, napravili smo državu sa Hrvatima, Slovencima, u Drugom svjetskom ratu smo napravili zajedničku državu sa njima. Vidjeli ste šta se desilo 90-ih. U Jasenovcu je pobijeno preko 700.000 Srba, dece, trudnih žena i tako dalje. 90-ih godina, 95. je bila Oluja, preko 200.000 Srba je proterano iz Republike Srpske Krajine. Gađali su civile bombama, palili su kuće. Ja prvi put kad sam otišao u Republiku Srpsku Krajinu, ja sam vidio koji su to u stvari zločici. Da li mi treba ponovo da njima pružamo neku... Treba mi s njima da sarađujemo, nije to sporno. Ali da li treba tako srdačno da idemo, ja evo treba ljubav da se širi u regionu. Da, mi Srbi smo to pokazivali više puta i šta nam se dešavalo? Svaki put nož u leđa. I to oni nama ne bi ni mogli da zabodu nož u leđa, da nisu imali podrške država i zapadne Evrope. I ponavljam ponovo geostrateški interes Evropske unije i Amerike da Srbija bude što manja, a da Hrvatska, Crna Gora imaju svoju državu kao i Kosovo, samo proglašena država Kosovo, koju mi ne smemo nikada da priznamo. I ponovo se vraćam na Makedoniju, uspeli su tamo da mimo demokratskih procesa stave njih na put ka NATO paktu u Evropskoj uniji. E sad, pretpostavljam da biste imali polemiku, odnosno da biste mogli da nastavite, ali hajde da se vratimo na nešto što je aktualno ovih dana, pomenuli ste i proteste. Vi oboje dolazite iz opozicijenih stranaka. Međutim, određeni deo opozicije bojkotuje i parlament i priključio se protestima, dok Srpska radikalna stranka nije. Postoji mišljenje da Srpska radikalna stranka nije prava opozicija. Šta vi kažete? Mi smo jedina opozicija u Srbiji, jer koja je razlika u političkim stavovima Saveza za Srbiju, demokratske stranke, njihovih satelita i Srpske napredne stranke. Nakon ove izjave francuske ministarke, mi očekujemo Srpske radikalne stranke da te stranke koje su nas vodile ka Evropskoj uniji 20 godina, gde vidimo da su nam zatvorene vrata, izađu i javno se izvine narodu u Srbiji. Ponavljam ponovo, mi smo znači u političkom smislu jedina prava opozicija, nas je narod izabrao, prešli smo cenzus, imali smo 8%, prva smo, najveća smo opozicija na stranku u parlamentu i zašto mi ne bi išli u parlament? Zaista, zašto bi se mi usaglašavali sa drugim opozicijnim strankama? Mi imamo svoj put koji... Ne mislite da ovde treba nešto menjati i ne mislite... Smatramo, ali mi sve to iznosimo u Skupštini, mi podnosimo amandmane, naši narodni poslanici se javljaju za reč. Ja mislim da je Nemanja Šarović jedan od narodnih poslanika koji ima najviše opomena, Miljan Damjanović je isto u samom vrhu. Znači, i našim poslanicima oduzimaju reč, čak smo pre nekih pola godine i napustili demonstrativno, naši poslanici su demonstrativno napustili sednicu parlamenta zato što nisu stigli, zato što im jednostavno, koji je bio predsedavajući, nije dao reč. Zašto niko tada od ostalih poslanika opozicije nije izašao sa nama? Mi jednostavno ne možemo sa njima, znate, mi ne možemo da rušimo vlast sa strankama koje u sebi imaju, navešću primer i citirat ću njenu izjavu na HRT-u, to je narodni poslanik Demokratske stranke Aleksandra Jerkov, koja je rekla da su Hrvati u Srbiji ugroženi, a da ne zna za situaciju Srba u Hrvatskoj jer nije dovoljno upućena. Kako ja sa takvom osobom kao neko ko potiče sa tih prostora i znam šta se dešava ljudima koji su i dalje ostali da žive u tim područjima, kako ja bilo šta da se dogovaram sa njom, kako ja bilo šta da pričam sa njom kada znam i da ti lideri Saveza za Srbiju idu u Brisel, nemam ništa protiv, neko oni idu, to je njihova politika. Ali mi jednostavno ne želimo da učestvujemo u tome. Naša politika je jasna. Samo da se nadovežem, kada već pomenite, Aleksandra Jerković upravo ovde kod nas u juče u emisiji pomenula da smatra da je nepravedno da Vojislav Šešelj drži govor u Hrtkovcima i da tamo gradi kuću i tako dalje i da koristi govor mržnje. Imamo odgovor i za to. Znate šta se sve dešavalo kada smo išli u Hrtkovce, kakva je fama nastala oko toga? Od kad se Vojislav Šešelj vratio iz Haga, mi smo pre toga 3 puta bili u Hrtkovcima. Nijedna travka nije zgažena, niko nije bio ugrožen, niko se nije pobunio što mi idemo u Hrtkovce. I onda su ovi ostali zbog medijske pažnje, došli tamo, napravili incident. Kako to ostali? Pa Demokratska stranka, Liga, Čankova stranka, ne znam tačno kako se zove, i LDP. Ne znam ko se još tu bunio i usprotivio, uglavnom LDP je uspeo da dođe do tog mesta Jarak, koji čak i nisu Hrtkovci. Šta su oni tražili tamo? Kada smo se mi tako s leđa ili kako god želite to da protumačite pojavili na protestu druge stranke i provocirali. I opet su nas mediji predstavili kao neke divljake ili ne znam ni ja kako, a videli ste da su mi bili tamo mirno, policija nam nije dala da prođemo do Hrtkovaca,
predsednik stranke održao konferenciju za medije i mi smo već počeli da se razilazimo svako svojim kućama i oni se pojavili i isprovocirali su nas. Ali neretko u parlamentu poslanici Srpske radikalne stranke i tekako prave ekscese. Kao na primjer? Teške reči i tako dalje i tako dalje. Ako neprimeren rečnik, recimo, hajde neka bude samo da je neprimeren rečnik. Mislite na ustaška kura Aleksandra Jerkov? Između ostalog. Pa ja ne znam da li je teže to ili ako se nekome kaže da je ratni zločinac. Ja mislim da je mnogo teže kada se nekome upute reči da je ratni zločinac. I to u srpskom narodu, kada se za nekoga kaže da je ustaša, to znači da je on jedna vrsta izdajnika. A to kura ne misli se u pravom smislu te reči, nego u moralnom smislu. I to je nešto što smo upotrebili za narodnog poslanika Demokratske stranke Aleksandru Jerkov iz razloga što je predsjedniku stranke rekla, predsjedniku Srpske radikalne stranke je rekla da je ratni zločinac, zato što je na HRT-u dala izjavu da smo mi krivi za 90-te, da smo mi krivi za destabilizaciju regiona. Kada ste videli da se bilo koji hrvatski političar uključio Srbiju u Srpsku nacionalnu televiziju i tako nešto rekao? Znači, ona je rekla na Hrvatskoj radioteleviziji da su Hrvati u Srbiji ugroženi, a da ne zna kakva je situacija sa Srbima. Ja sam opet rekla zašto, u kom slučaju je to ona rekla, upravo za ono što se dogodilo u Hrtkovcu. Da, ali to je u redu, ajde da to stavimo po strani. Ali je rekla da ne zna kakva je situacija sa Srbima u Hrvatskoj. Kako jedan političar u Srbiji može da to ne zna? Koje je to nivo licemerstva? Znate, ja nisam mogao da dođem sebi sigurno nedelju dana kada sam čuo tu izjavu. Ali želim samo da vas pitam nešto. Vi sada polemišete, evo polemišete već nekih pola sata, ako ne i više, i često polemišete. I imate suprotne stavove i lepo govorite. Međutim, u Skupštini to nije slučaj sa pripadnicima vaših stranaka. Šta se to događa u parlamentu i kako to sada vi vidite? Evo ja ću kratko pa ću propustiti reč kolegi. Zato što verovatno u Skupštini je malo veća tenzija. To je gledanije. Padne jedna teška reč pa proradi nekome sujeta i tako dalje. Ali mi nikada nismo iz čista mira nekoga napali, nekoga uvredili ili nešto slično. Znači, i kada je Vojislav Šešelj rekao za Martinovića recite ovom klempi da ćuti, to je zato što on njemu upada u reč dok je on pričao. Znači da je Aleksandar Martinović kulturno sedeo u svojoj klupi, sačekao da Vojislav Šešelj završi svoje izlaganje, ne bi došlo do toga. Znači, mi jedino kada nas neko isprovocira, reagujemo. Dakle, imate opravdanja za to? Pa ne želim ja nikoga da pravdam, niti se mi pravdamo. Mi uvek stojimo iza svojih postupaka, nekada pogrešimo, nekada ne. Mi smo svesni da svaka stranka, svaki čovjek greši, tako i mi. Ali jednostavno, zašto bi mi ćutili kada nam neko nešto dobacuje, kada nas neko vređa? Pa da, mislim da sa naše strane nisu baš dolazile tako teške reči što pokazate da negujemo neku kulturu tog dijaloga i mislim da tako treba da se generalno postupa u Skupštini. Naravno da vladajuća koalicija ima, ne znam kako da nazovem, neprikosnoveni odnos prema svemu, za njih zakoni ne važe, ako ste članovi Srpske napredne stranke i tako dalje. I taj nastup u Skupštini njihov je stvarno onako prosto pokazatelj neke moći da oni mogu, da vi ne možete ništa da radite, da eto, čisto koriste na neki način i sebi u korist, tako dižu sebi popularnost i onda prosto nekad u afektu ne možete ni vi da izdržite, pa nekad padne teška reč. Kažem, sa naše strane nisu dolazile toliko teške reči i ja nisam generalno za takav vid nastupa u Skupštini, ali opet kažem, to na neki način izgleda i njima diže malo. Tako da vidjet ćemo, evo Nikola Nikodinović, predsjednik Skupštine grada, je neki jedan pozvao opoziciju da dođe u parlament. Očigledno da fali taj nivo prosto, oni neće onda imati s kim da razgovaraju. Naravno, Nova stranka je bila nekako, nije zagovarao bojkot. I kad pričamo o Novoj stranci, mi nismo deo Saveza za Srbiju, mi smo podržali sporazum sa narodom, idemo na proteste, protesti su fenomenalna stvar, to je jedan legitiman vid borbe za Srbiju, evo traju već, sad već 12 nedelja, mislim za mene stvarno fenomenalno ljudi iz subote, sad će biti lepše vreme, vratno će biti još više ljudi, i fenomenalno je, sporazum sa narodom jeste taj jedan dogovor koji smo imali posle 7 godina napokon u opoziciji su seli, ok, nije on savršen, treba onda se doradi, treba tu moram priznam, Nova stranka učestvovala u tim pregovorima, veliki deo je prihvaćen i evo, reći ću nešto ovako lično, predstavnici naši pregovorači koji su bili tamo, Zoran Živković i Aris Mosesijan, predsjednik savjeta Nove stranke, bilo je stvarno ovako drago, nisu se svađali, nego su stvarno razgovarali, ajde da probamo da nađemo
to neko rešenje da krenemo, da taj protest dobije neki zamah, pa da vidimo kako ćemo i šta ćemo dalje da delujemo u korak. Sad, sledeći korak bi verovatno trebao da bude taj odnos da nekako sede i da smišljaju zajedno sa još, ne znam, predstavnicima nekih građana. Evo, Forum mladih, na primjer, sutra u 11 časova ima konferenciju za novinare, da ćemo predstaviti neki plan koji se tiče mladih, nekih pitanja koji se tiču mladih u Srbiji, da mladi za početak iz opozicionih partija stanu iza nečega, da budu na papiru. I za sam kraj, samo mi kratko recite da li je Srpska radikalna stranka opozicija ili ne, da ili ne? Pa ako mene pitate, evo, to je kolega, on je iz Zemuna, za mene nije opozicija. Hvala vam.